Pripremila sam 900 grama brašna. Stavit ću prvo pola u jednu vanglicu. Sipat ću 250 ml mlakog mlijeka, kvasac, 8 grama suvog ili 40 grama svežeg, jednu kašiku šećera i čekamo kvasac malo samo da nadođe. U nadošli kvasac dodat ću 250 ml mlake vode. Ovdje ima 100 ml ulja. Sad ću polako da dodajem brašno i jednu punu kašičicu soli. Stavit ću brašno pa ćemo lepo preko stola da lepo umesimo testo. Ja volim da bude mekše pa ću pomalo da dodajem, možda i neće sve brašno da nam ode. Evo testo kako je mekano i fino. Ništa ne čekamo da raste, već odmah podelimo na 4 lopte. 700 grama brašna sam potrošila za testo, ovdje ima još 200, pa ćemo da vidimo koliko će još da nam ode za premešivanje, ali uglavnom da znate da je 700 za testo. Podelimo na 4 loptice, pa tek sad čekamo malo da narastu. Još uvijek je testo dosta lepljivo, zato ćemo pomalo ovako da dodajemo brašno. Ja volim više mekše, pa zato nisam sve potrošila. Puno je lepše kad se ostavi mekano testo. Oblikujemo lepo loptice, pokrijemo krpom i čekamo da malo narastu kako bi se one posle lakše razvlačile. Testo je sad stiglo, sad možemo da razvučemo. Kao što vidite, jako je puno balončića, mekano, fino. Razvučemo tanko u krug. Sad je potrebno da isečemo, da pravimo trugliće. Ovaj svaki trugao dovoljno je na 3. Koristim Rama puter, to je ovaj mlečni puter za mazanje. Evo ovako. Kašičicom stavljamo po pola ovako na svaki ovaj truglić unutra. To će da bude tako lepo kad se bude otopilo i ispeklo, jer je ovo ovaj mlečni puter. Daće ukus, a i slanje. I to samo puter za mazanje. On daje poseban ukus. Sad ja uvek volim ovaj deo ovako malo da zatvorim ovde, jer i kiflica dobije lepši oblik. Nema one oštre ivice, već su ovako sve jednake i iste. Ovako. To su brze puter kiflice, mekane kao duša. Možete naravno da stavite i malo sira, stavit ću ja jer imamo 4 ove loptice testa, pa možete po želji da stavljate šta želite unutra, ali probajte da stavite ovako ovog mlečnog namaza, bilo kog putera. To kad se bude otopilo, to je stvarno savršeno i daje i mekoću predivne. Ako bi vam one bile jednake, zatvorite početak i onda ih ovako malo tanjite i vučete i one ima da vam budu sve jednake. Stavljamo ih u pleh, pravimo razmak između. Ja volim ovako da mi budu pedantne i lepog izgleda, ne sa onim uglovima ovde, već ovako. I vidjeli ste, nema čekanja, nema ništa. Sad samo čekamo malo da narastu i odmah idu na pečenje. Evo kako one predivno izgledaju, koliko su one zapravo sad slatke. Znači samo da nam budu ovako iste veličine i vidjet ćete posle prave domaće kiflice. Nikad brže i jednostavnije, a testo poput pene. Samo nemojte da pretežete i nemojte testo da vam bude tvrdo prilikom zamešivanja, nego da bude ovako nežno i mekano. Evo, to je prvi pleh sa puterom, a drugi ćemo da pravimo sa sirom. Pokriću ih krpom i čekamo 15 minuta jer je toplo. Ukoliko je hladno, onda znači treba više.
Umutila sam jedno cijelo jaje, jedno žumance i vrlo malo ulja sam stavila ovdje u ovu činicu. Premažemo, možemo da posipamo susamom ili po želji nešto drugo. Ja ću da stavim morsku so i pečemo ih na 200 stepeni, a ja ću da vam kažem na kraj koliko treba, koliko vreme pečenja. Pleh kiflica je gotova. Tako su mekane. Pogledajte vi samo ovu lepotu. To je kao da ne držite ništa u rukama, kao da nema testa. Lagane. Pekla sam ih 15 minuta da se malo prohlade, vrele su, a onda ću da vam pokažem. Pogledajte vi samo kako one divno izgledaju. Mekane su kao duša. To stvarno ne mogu da vam pokažem, osim da probate ovaj recept. Koliko želite ovako sunđeraste, da unutra uopšte nema testa, da su tako lagane poput pera, znači da nema testa, ovo je najlepši recept za kiflice. Možete da ih punite i slane i slatke, kakve god želite. Ne zna se koje su lepše, da li ove sa puterom ili ove sa sirom. Kao duša, prepune fila. Možete po želji nadev da stavljate, ali testo, to je najbitnije, da je ovako mekano, pufnasto. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora. Pišite vašoj Aurori u komentarima, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.